Nova radna nedelja i prvi dani avgusta donose nam osveženje i prave letnje pljuskove. Za vikend moguće jače pogoršanje i oluje. Slede detalje. Na početku vremenske prognoze da se na kratko osvrnemo na jučerašnje nevreme koje su mnogi dovodili u vezu sa superćelijskom olujom. Naime, nije bilo nikakve superćelije, već uobičajeni prolazak hladnog fronta tokom leta. Palo između 5 i 32 litra kiše po metru kvadratnom. Najviše kiše i ovog puta, kao što vidite, dobio je Kruševac. Hladan front već je napustio Srbiju, naime nošen vetrom kretao se vrlo brzo, danas zato u našoj zemlji znatno stabilnije. To znači da danas neće biti ni kiše, ni pljuskova, a na nebu će se smenjivati sunčani i oblačni intervali. Temperatura će zato biti nešto niža za sam kraj jula, naime kretaće se od 27 stepeni u Šumadiji do 31 stepena koliko će biti izmereno na krajnjem istoku naše zemlje. Glavni, da tako kažem, krivac za nešto svežije julsko vreme jeste ovaj vetar severozapadnog pravca koji će danas duvati pojačanim intenzitetom. Slično vreme i utorak, zatim u sredu novi talas letnjih pljuskova i grmljavine. Za sada nema indikacije da će biti superćelijskih oluja, grada i orkanskog vetra, zato uživajte u ovim toplim letnjim pljuskovima koje slede.